treniraju, zdrav život je uvek in. Naziv su Teretani Revolution, sa nama je Miloš koji je jedan od najzaslužnijih za to što je Đorđe pobedio u Men's Health izazovu. Kaži mi koliko tebi kao njegovom treneru znači to što je on pobedio u tom takmičenju. Meni lično mnogo znači i takođe mi je jako drago što je Revolution Fitness centar gde je Đorđe ostvario svoj rezultat i da smo mi zajedničkim trudom uspeli da dođemo do pobede. Danas ćemo raditi trening za gornji deo tela. Počet ćemo sa vežbama guranja koje aktiviraju pretežno grudne mišiće, ali i ramena i triceps. Prvo ćemo raditi kosi potisak sa bučicama. Jako je bitan fokus na tempu. Znači ovaj negativni deo, to je spuštanje dole od upiranja kilaži, je jako spor, traje do 3-4 sekunde. Pozitivni deo, to je ovo kada gurate, je eksplozivan i brz. I zadržava se kontrakcija, da se maksimalno kontraktuju mišiće jednu sekundu. Počeli smo sa nekim korektivnim treningom da bi doveli njegovo telo u ravnotežu, da bi mogao da počne da radi taj specifični trening za hipertrofiju mišića, tako da smo redukovali kalorijsku ishranu, znači povećali smo unos kalorija iz kompleksnih ugljenih hidrata i iz kvalitetnih proteina. Trening hipertrofije mišića znači bodybuilderski pravi trening i trening snage koji je očigledno urodio plodom i eto on je pobedio. Da li si verovao u pobedu, da li si očekivao? Pa očekivao sam s obzirom da sam ono što se kaže ceo život sam u sportu i imao sam neki kao podlogu neku dobru, solidnu, trebala je neka nadogradnja i samim tim ako bi trenirao kako valja, očekivao sam da mogu da se postigne neki dobri rezultati. Svako može da se preobrazi iz nekog lenjeg, punijeg malo čoveka u nekog zgodnijeg i šta znam. Tako da svi treba da treniraju, zdrav život je uvek in i eto to je to.